poštovani novinari, poštovani građani Srbije. Dakle, na dan 5. aprila u 15 časova, do 15 časova registrovano je ukupno 1908 potvrđenih slučaja COVID-12. Od poslednjeg izveštaja testirano je 959 osoba, od kojih je 284 pozitivno. Hospitalizovano je 1082 pacijenta, 88 se nalazi na sajmu, na respiratoru je ukupno 98 pacijenata. U 15 časova ukupno je testirano do 15 časova 7360 osoba. Nažalost, od prethodnog dana imamo novih 7 smrtnih slučajeva i ukupno 51. Preminulo je 5 osoba muškog pola, 2 osobe ženskog, prosek njihovih godina bio je 64,2. Svi su imali komorbiditete, to jest više drugih pridruženih bolesti. Kao što rekao smo, ukupan broj pacijenata na respiratorima je 98. Kad se gleda starosna struktura smrtnih slučajeva, najviše uzrastu od 60 do 69 godina, to je 19, odnosno 37,25%, zatim od 70 do 79 godina, to je 19,6%, to je 10 slučajeva, zatim ide od 40 do 49 godina, to je 17,65% i na kraju preko 80 godina 15,69%. Ukupan broj umrlih 51, muški pol 39, ženski 12, to je po procentima 76,47 muškog i 23,53 ženskog pola. Procenat smrtnosti u odnosu na ukupan broj zaraženih je 2,67. Ono što se može reći na osnovu ovih podataka je da se jasno vidi peta nedelja i nakon jučerašnjeg predaha opet imamo značajnu cifru od 284 pozitivnih i 7 umrlih, što nesumnjivo ukazuje da se nalazimo u uzletu ove epidemije i ubrzanom prenošenju koje jesmo očekivali, ali koje opet nama vrlo jasno daje do znanja da je neophodno da se što čvršće pridržavamo svega onoga što smo do sada doneli i što smo se obavezali da ćemo činiti, a to da smanjujemo kontakte što je moguće više, jer drugog izlaza iz ove situacije nemamo. Mi ćemo se nadalje testirati. Mislim da treba reći da primarna zdravstvena zaštita, praktično od danas u Beogradu bar, preuzima težište ove borbe, jer će većina onih koji imaju laku infekciju da se testiraju upravo u ovim COVID ambulantama u saradnji sa epidemiološkim službama. Uspećemo na taj način da otkrivamo ove lakše obolele koji su prenosioci i da ih što pre izolujemo. To je praktično težišni zadatak u narednom periodu, uz ono osnovno da ostajemo kod kuće i da onemogućimo virusu da preživi i da se stalno prenosi i nalazi puteve za svoj opstanak. Toliko za početak. Hvala vam. Možemo sada preći na pitanja. Molim vas da imamo po jedno pitanje po redakciji. Izvolite, RTS. Dobar dan, Ivana Božović, Radio Televizija Srbije. Izašla je informacija, odnosno vest, da je savjetnik ministra prosvete Aleksandar Pajić i još dvoje zaposlenih da su pozitivni na COVID-19, pa kako je njihovo trenutno zdravstveno stanje i kakva je situacija u drugim ministarstvima zdravlja? Moram da vas samo još jednu stvar pitam. Kada pominjemo zdravstvene radnike koji su bili pozitivni na COVID-19, kakva je trenutna situacija, naročito u bolnicama dr. Dragiša Mišović i Narodni front? Hvala vam. Nekako više puta smo isticali da ova bolest ne poznaje granice, tako da
obolevaju svi oni koji su bili izloženi. Ja ne bih navodila, ni trebamo zbog zaštite prava svake ličnosti i poverljivosti podataka da iznosimo podatke za svakog pojedinca, da i u određenim ministarstvima imamo osobe koje su pozitivne na prisustvo ovoga virusa i sve osobe se nalaze u stabilnom zdravstvenom stanju. Međutim, svaki pojedinac u našoj državi koja je pozitivan na ovaj virus nam je podjednako važan i da budemo svesni da u ovom momentu najveći stepen nege i najveći stepen zdravstvenog nadzora koji je moguć kada je u pitanju ovo oboljenje, oni imaju. Ja bih još nešto da podelim sa vama, jer sam to primetila i prethodnih dana je bio veliki broj pitanja. Konkretno nas pitate za određene ustanove, za određena mesta, o brojevima obolih, zaraženih osoba. Vi radite svoj posao i jako ste nam bitna karika u čitavom ovom lancu. Praktično ne znam da se u medijima i priča nešto drugo osim ovom virusu i to jeste dobro jer na taj način se šire informacije, ali je jako bitno da one budu validne i tačne. Jedino da ne ostane neko zrnce sumnje iza pitanja koje se postavlja za pojedinačno ustanove, da se možda nešto krije pa da mi to nismo podelili sa vama. Evo, ja vam iskreno kažem, nekada informacije saznam u tom momentu i od vas, zato što vi radite odlično svoj posao, vi praktično u tom vremenu saznate informacije, mi smo raspoređeni na drugim poslovima, te kada dođemo u bazu, kada dođemo u institut, znamo i vidimo da su ti podaci dobijeni. Ovde je jako bitno da znamo da se nijedna informacija ne krije, niti na kraju krajeva ona može da se sakrije. Znači, osoba koja je inficirana i osobe koje su zaražene, znači, ne mogu da se sakriju, niti bilo ko ima bilo kakvu potrebu za tim. Tako da imate razumevanja ako u momentu kad nas pitate za određenu ustanovu ili određenu zdravstvenu organizaciju, da u tom momentu, ako ne znamo tačne brojeve, da znate da nije zato što ne vodimo računa o tome, nego što prosto želimo u svakom momentu da pokrijemo sve što je bitno, a nama je u tom momentu bitnije da su osobe, da im znamo tačan broj, nego sve osobe koje su sumnjive da imaju infekciju, čak i do momenta dok se ne potvrdi njihov laboratorijski, njihov nalaz, da znamo da su izdvojena sa posla i da ne mogu dalje da prošire infekciju. Ja mislim da sam vam i odgovorila na pitanje. Svaki građanin kod koga je potvrđeno laboratorijski prisustvo ove infekcije nam je podjednako važan. Rečeno vam je koliki broj ljudi je na respiratoru. Verovatno ste i zapazili u brojevima da smo sada apsolutno spremni da 1000 ljudi na dnevnom nivou testiramo. Taj broj će da bude uskoro i veći, odnosno i u ovom momentu možemo više ljudi da testiramo, da imamo kapacitete, ali ovo su u posljednje 24 sata bile indikacije. Znači, sve osobe koje su imale indikacije za testiranje po tom nekom proširenom konceptu za testiranje jesu testirane. Hvala. Što se tiče Narodnog fronta, ovo što 46 onih pozitivnih, nemam podataka da je bilo kakvo pogoršanje nastalo, dakle, to je ono što mogu reći za tu situaciju. Za Dragiše Mišović ja nemam neposredno podatke da je bilo nešto posebno. Ono što možda treba da se doda je da na Bežanijskoj kosi je bilo na hematologiji 6 pacijenata koji su testirani, kod jednog pacijenta je konstatovan COVID pozitivni. On je potpuno izdvojen i kao sa akutnom leukemijom nastavio tamo da se leči. Troje je još imalo kliničke znake i na slici rengenološkoj CT pokazano je praktično da ima sumnje na COVID, iako su nalazi bili negativni, tako da su oni potpuno odvojeni i izolovani u delu endokrinologije koji inače
zatvoren. Tako, pored toga, upravo zbog ovakve situacije, testirano je još deset zdravstvenih radnika, pa je onda konstatovano kod tri medicinske sestre i kod tri lekara da je pozitivno. Ti lekari nisu svi na istom odelenju, tako da je to, oni su opet izdvojeni, njihovi kontakti takođe se prate i bit će još dodatno eventualno testirani ukoliko pokažu bilo kakve simptome. U svakom slučaju, tamo je sproveden, da kažem, sprovedena odvajanje, izolacija. To je non-covid bolnica, samo da naglasim, što jeste značajno, jer u ovoj situaciji, kada imaju negativne pacijente, a ipak se ponašaju kao da jesu covid, oni nemaju adekvatnu zaštitnu opremu koja se planira za COVID bolnice, tako da će, verovatno, tako je dogovoreno da traže dodatno sredstva zbog ovakve neposredne situacije. To je ono što mogu... I pre nego što budu još i ostale pitanja, neposredno je vezano za epidemiološku situaciju u pojedinim zdravstvenim ustanovama koje su prethodnih dana se ustanovilo da jesu bila žarišta širenja infekcije. U pitanju je, znači, Opšta bolnica Valjevo, 11 zdravstvenih radnika je pozitivno na prisustvo koronavirusa i 180 osoba se nalazi u kućnoj izolaciji. One još uvek nisu testirane, zato što još to nije vremenski period kada je potrebno da se radi testiranje, znači kada istekne period kućne izolacije, ukoliko ne dobiju ni jedan simptom i znak respiratorne infekcije za vreme boravka u kućnoj izolaciji, tada će da budu testirane pre nego što se ponovo vrate na svoje radne zadatke. U ovoj bolnici je ukupno zaposleno 1241 zdravstveni radnik i vidimo da je u odnosu na ukupan broj zaposlenih i tekako moguće organizovati sve delatnosti u okviru zdravstvene službe u Valjevu. Kad je u pitanju Ćuprija, 40 zdravstvenih radnika je pozitivno, od koga je u ovom momentu, znači, 7 hospitalizovano, a ova Ćuprijska bolnica ukupno broji 880 zaposlenih, tako da i u odnosu na ove kapacitete vidimo da preraspodelom u okviru određenih odeljenja, ukoliko je to potrebno, i tu je moguće organizovati nesmetani rad službe. Izvolite, sledeće pitanje. Hvala, Petar Gajić, N1 Beograd. Pitanje je za doktorku Kisić-Tepavčević. Vi ste sada govorili o proširenom konceptu testiranja, tako ste rekli. Međutim, pre 10 dana na ovom istom mestu govorili ste o masovnom testiranju. Zašto masovno testiranje još nije počelo, budući da je prema zvaničnim podacima Srbija do sada testirala 733 građanina na milion stanovnika? Naprimer, Slovenija je testirala 13.355. Češka Republika, koja je nešto veća od Srbije, je ukupno testirala više od 70.000 ljudi. Dakle, zašto još uvek nemamo masovno testiranje? I za doktora Kona pitanje je da li se planiraju testovi na opštoj populaciji, budući da ako testiramo samo one sa simptomima, nemamo sliku kakvo je stvarno stanje među građanstvom u Srbiji, koliko ukupno ima obolelih. Evo sad prvo da te pojmove razjasnimo. Taj koncept masovnog testiranja nije bio najsrećniji stručno izražen. Ja sam ga sada nazvala proširene indikacije. Da, upravo radimo ono kako smo i planirali, po indikacijama koje jesu proširene, ali nema testiranja na lični zahtev, bez obzira koliko su, znači, nema na lični zahtev samo uz lekarske indikacije striktno.
Vi ste sada pročitali određeno opterećenje testiranjem u pojedinim zemljama. To isključivo zavisi od nekoliko faktora. Prvo, zavisi od momenta kada je prouzrokovač ušao u populaciju, pa je potpuno logičnije gdje je ušlo kasnije, da je do sada, da je ovaj prouzrokovač kasnije ušao u populaciju, da je sada manji broj ukupno testiranih. Također, zavisi i od dostupnosti testova, ali i od indikacija. U nekim zemljama se testiranja plaćaju od zavisnosti od individua koje želi da se testira. Znači, negde i tako organizovano, pa onda imamo slučajeva da se neko testira i svaki dan, znači tako kolege kažu. Međutim, te koje ste vi pročitali pokazatelje, vidite da je ukupan broj testiranih na milion stanovnika. Ako pogledate na tom spisku, vidjet ćete da ima i zemalja koje ni nema milion stanovnika, pa vam je apsolutno jasno u kakvim se aproksimacijama radi i o kakvim apsolutnim brojevima. Međutim, ajde da se ne poredimo ni sa kim, ni sa zemljama gde su najgori scenariji, pa da onda mislimo da je kod nas dobro zato što nemamo toliko stotina umrlih, da bude jasno svima da se upravo testiraju one osobe koje imaju indikacije za testiranje. Indikacije smo i itekako proširili sa ciljem da se otkriju i one osobe koje ne ispoljavaju očigledne simptome i znakove infekcije, čak ni nikakve, znači, simptome i znakove infekcije, ali za koje se osnovano sumnja da su potencijalni rezervoari infekcije, bilo da su nalaze još u fazi inkubacije ili čak su asimptomatski nosioci. Znači, tako da to bude jasno, vidimo da na osnovu sadašnjeg broja ukupno testiranih, napominjem da je taj da smo već pokazali da možemo i 1000 ljudi da testiramo za 24 sata. U ovom momentu kapacitet nam je višestruko veći, ali indikacija nije bilo i nadamo se da nećemo ni pokazati u potpunosti koliki nam je kapacitet za testiranje, da nam neće biti ni potrebno. Možda treba dodati da su određene grupe za testiranje prema stepenu prioriteta, pa apsolutni prioritet imaju hospitalizovani, pa zatim zdravstveni radnici, pa onda oni u okviru primarne zdravstvene zaštite, gde se tačno određeno ko treba da se testira, znači oni preko 38 stepeni, ili oni koji su bili u kontaktu sa potvrđenim slučajima. Bliski kontakt se podrazumeva svaki onaj koji je bio neposredno u kontaktu u periodu do 14 dana pre toga. Bez zaštite. Da, bez zaštite, to je za zdravstvenog radnika, za osobe koje boravila u zatvorenom prostoru na radnom mestu u domaćinstvu, takođe u periodu do 14 dana pre pojave, osoba koja je bila u neposrednoj blizini, dakle sve to definisano i prosleđeno primarnoj zdravstvenoj zaštiti, koja je od juče je počelo, to je danas je počelo, ali to je, još uvek to rade epidemiološke ekipe i odlaze po domovima zdravlja da prikupljaju te uzorke. Nadam se da će tokom sledeće nedelje to potpuno da preuzme primarna zdravstvena zaštita i to zato sam i rekao da će oni biti osnovno težište za dalje suzbijanje ove epidemije. Imamo posebnu grupu onih koji imaju izrazite komorbiditete i koji su zbog toga posebno osetljivi. Svaka povišena temperatura kod tih osoba takođe je indikacija za uzimanje brisa i eventualno prisutno jedan od simptoma kašalj, kratkoća daha, otežano disanje. Sve rizične grupe takođe se smatraju posebno značajne, ali pripadaju drugu grupu prioriteta. U trećoj grupi su tek oni koji doputuju i koji i putnici u međunarodnom saobraćaju. Te grupe prioriteta upravo su napravljene zato da se postupno, prilikom uvođenja ovog proširenog testiranja, ili kako smo ga u početku zvali masovnog, jer je u odnosu na početak, kad smo mi testirali samo one koji su bili u putovanju i koji su imali osnovne simptome vrlo izražene, to jeste bilo masovnije. Mislim, i možda se to zbog toga tako desilo. To je ono što sam hteo da kažem. Šta je bilo? Bilo je pitanje za mene? Pitanje za vas, da li je planiran test u populaciji? Da.
U opštoj populaciji test ima smisla raditi tek kad prođe sve. I to kad kažem prođe sve, ne mislim da, nego prođe ova epidemija i onda ćemo raditi u tokom leta ispitivanje prisustva antitela koje će pokazati kolika je osetljivost te populacije. Tu se uzima takozvani reprezentativni uzorak na različitim delovima teritorije Srbije i ispituje na prisustvo ili ne prisustvo antitela. Dakle, oni koji imaju antitela, oni su dobili imunitet, bez obzira da li je to bilo simptomatski ili asimptomatski, i imat ćemo zaista stanja, nećemo procenjivati samo. To različite su očekivanja, imate onih koji pričaju da je to jako široko rasprostranjeno, imate onih koji pričaju da je to ipak svega 5 do 10 puta više od onoga što je otkriveno. Tako da ćemo jedino takvim testom otkriti istinu koja je verovatno negde između te dve. U svakom slučaju, ta istina nam služi za budućnost. To ne rešava trenutno situaciju, ali je to isplanirano. Isplanirano je i kako će se uzimati, to su takozvani ELISA testovi, gde se ispituje prisustvo antitela u krvi i na taj način dobije nešto što se zove seroprevalencija, znači tačni procenat onih koji jesu zaštićeni. Da, ali mi smo imali vrlo jasan racional zašto to tako radimo. To je i ja i dan danas mislim da je veliko pitanje šta se dobija tim masovnim testiranjem. Tim masovnim testiranjem se dobija da se otkrivaju novi izvori infekcije i da se stavljaju u izolaciju. Tako da je sada je pravovremeni trenutak u našem slučaju. To što je možda moglo da bude i pre nedelju dve, to jeste stvar koja će kasnije da se diskutuje zašto smo toliko trapavi bili da nismo mogli odmah da krenemo, ali to nema nikakve veze. Ništa nismo zakasnili. Ako krenemo sada, nismo zakasnili. Zakasnit ćemo ako pustimo sada da ovu nedelju petu i šestu da se razvije onako do maksimuma. Dakle, sad nam je, to je rekla profesorka Kisić svoje vremeno, testirali se, ne testirali, sve zavisi od naših kontakata. Znači, testiranje služi samo zato da znamo šta se dešava, ali opet sve zavisi isključivo od naših kontakata. Pogotovo pojedinci dobro znaju da li su bili u kontaktu ili nisu. Znate, to je najčešće. Ovi, da kažem, nekontrolisani kontakti koji se mogu desiti, gde mogu da se dese? Ono mogu da se desi samo u zatvorenom prostoru, gde idete u kupovinu ili negde u nekim grupama, gde ne znate do kraja da li je neko slučajno zaražen ili nije. Jednostavno, to su mesta gde možete. Kad znate, kad je kontrolisano, kad su kontrolisani kontakti, onda je to daleko ređe. Mi sada u principu upravo govorimo da ti kontakti nikada ne znate, pošto jako ima očigledno puno asimptomatskih, znači oni koji nemaju gotovo nikakve ili baš nikakve tegobe, koji nose infekciju. Mi to ne možemo sada, ne radi se to, to ne može da se radi u samom događaju. To se radi nakon što se završi i onda se ispituje kakva je situacija. Moglo bi paralelno da se radi, ali to bi morali da imamo vrlo jaku organizaciju i vrlo velike sposobnosti i kadrovske i materijalne i kako god hoćete. Ovo što mi radimo je najrealnije, bar po mom viđenju, je to tako. I nismo tako loši. Ali moram da kažem i moram stvarno naglasim i možda čak i da budem i oštriji, ali nešto mi ne ide. Krajnje je vreme da prestanemo sa kontaktima i da prestanemo da omogućavamo ovom virusu da se slobodno prenosi. To je krajnje vreme. Ovo još uvek su posledice onoga od ranije. Znači, sada uočavamo porast onoga što je bilo pre 5 do 7 dana.
Ako budemo videli da počinje da pada, recimo ovaj vikend je zatvoreno sve, to bi trebalo se vidjeti tek za 5 do 7 dana. Ako se to desi, to znači da te mere daju rezultate. Ali ne treba zaboraviti da se umeđu vremenu postoji ogroman broj onih koji su importovani, koji su se dalje širili van mogućnosti uopšte da mi to kontrolišemo. Tako da ta neka mera potpunog distanciranja je došla na dnevni red. I ja bih još jednom da samo napomenem da ukupan broj testiranih, kakav god indikator predstavljao, nije indikator efikasnosti zdravstvenog sistema u borbi protiv ove bolesti. Ako sa jedne strane imate neke zemlje gde je tako široko testiranje za sve osobe koje to žele i plate za to, a s druge strane imate jedan organizovan pristup gde su besplatna testiranja isključivo za osobe za koje se procene da su u riziku da nose infekciju. Ali opet napominjem, to zavisi i od momenta kada je prouzrokovač zarazne bolesti došao u jednu populaciju. Znači, ono što ste vi rekli, što su čelnici Svetske zdravstvene rekli testirajte, mi možemo da kažemo da sada testiramo. Hvala vam, možemo sledeće pitanje. Bojana Anđelić iz Insider. Jedno pitanje se odnosi na to da li je utvrđen način na koji su lekari, odnosno zdravstveni radnici u Narodnom frontu zaraženi i da li su proveravani navodi da je direktor zapravo u jednom trenutku zabranio nošenje maski da se ne bi uznemiravali pacijenti. I druga stvar oko testiranja. Situacija na terenu, najavljujete baš poslednjih nekoliko dana kako ćemo masovno testirati ljude. Imamo situaciju u tim COVID centrima u domovima zdravlja, recimo u Beogradu. Naša redakcija ima nekoliko primera iz bližeg nekog okruženja gde su ljudi odlazili i javljali u te ambulante sa temperaturama, sa kašljanjem, sa simptomima koji ukazuju na infekciju COVID-19. Niko od njih nije poslat na testiranje. Dakle, niti su im je dato da urade neke analize, niti su poslati da snime pluće ili tako nešto slično, znači poslati su kući sa terapijom antibiotika i da se jave za 4 dana. Pa me u tom kontekstu zanima da li je zapravo to masovno testiranje, nekako se čini da to baš ipak na terenu ne funkcioniše tako. Da, prvo je pitanje bilo da li se zna kako je došlo do infekcije. Po izveštajima koje ja imam, ne zna se. To je jedna stvar. Drugo ste pitali vezano za ponašanje direktora. Nemam, osim što sam čuo tako nešto s vaše strane, ja nemam takve informacije i verovatno će to kasnije nekad neko postaviti opet na dnevni red. U ovom trenutku time se lično nisam bavio. Naprotiv, ja sam dobio od profesorke doktorke Branke Nikolić ono što sam izjavio, kakvo je stanje u porodilištu i šta je sve preduzeto i šta se sprovodi. Da li je bilo grešaka pre toga, ne mogu da... Mislim, grešaka je sasvim sigurno bilo, ali je pitanje da li se one mogu tako personalizovati. Treće je bilo vezano za... Da, vidite, to stanje na terenu će biti bolje, sve bolje i bolje. Mi, kad budu shvatili da imaju te testove, jer ovo što vi kažete da vraćaju na 4 dana sa antibiotikom, pazite, ako antibiotik pomaže, to automatski znači da to nije, to je takozvana ex iuvantibus odlučivanje. To znači da to nije virusna infekcija. To je jedna od stvari. Ja mislim, niti je moguće da mi menjamo sad kompletno znanje i lekara i svega i da rade drugačije nego što su radili čitav život.
U situaciji kad procenjuju da to nije, a imaju mogućnosti laboratorijskog testiranja, znači treba da bude leukopenija, da bude manjak leukocita, da bi uopšte razmišljali o COVID infekciji, ako nemaju takav nalaz, oni imaju pravo da odlučuju, imaju rengen, takođe da snime, takođe imaju pravo na osnovu toga i bez testa da odlučuju da li jeste ili nije sumnja. I na to imaju pravo, datim je algoritam kada treba da posumnjaju i to je situacija. Sigurno da kad budu testovi baš kod njih dostupni i prisutni, da će verovatno da pristupe i širem testiranju. Za sada još uvek oni moraju da zovu epidemiološke ekipe, da skupljaju te ljude, da se uzimaju uzorci. Uzorci će biti, bar je tako planirano, biti kod njih, oni će moći da uzimaju te uzorke, ali moraju da budu potpuno pripremljeni sa odgovarajućim opremom, sa svim onim što to zahteva. I oni jesu, koliko sam ja obavešten, sve više opremljeni. I onda ćemo opet samo prikupljati te uzorke i slati na Institut Torlak, bar kad je Beograd u pitanju. U međuvremenu morate da shvate da su vrlo zahtevni ti obrasci koji se popunjavaju i da najmanja greška može da zaustavi kasnije dobijanje rezultata. To sve oni koji nisu sa tim radili jednostavno morat će brzo da se adaptiraju i nauče. Nije to neki veliki problem, ali kako stvari idu polako, ne bi me čudilo ni da to imamo bar malo dan, dva problema. U svakom slučaju, opet naglašam, primarna zdravstvena zaštita dobija svoju ulogu. U ovoj situaciji, ja to pričam, ali sad će već dve nedelje, 14 dana sigurno, da epidemiolozi iz prednje linije mora da se povuku iza njih i jednostavno da primarna zdravstvena zaštita preuzme noseću ulogu u svemu ovome. A infektolozi leče samo najteže. Kada govorimo ukupno o epidemiji, da bi se epidemija potpuno suzbila, najvažnije je otkriti najblaže forme i lečiti ih i izolovati. To je najteže, zato što oni najviše beže. Ne osjećaju potrebu, ne smatraju sebe bolesnim uopšte, a ne razmišljaju o tome da su infektivni. E tu je ogromna uloga primarne zdravstvene zaštite, to jest neposredno domova zdravlja i ovih COVID ambulanti, što treba da privuku ljude da se testiraju, jer među i tim blagim mnogi završavaju vrlo ozbiljno. Nema više podele pacijenata na one koji su posebno osetljivi i one koji nisu. Svi su osetljivi. Nažalost, to je jedna stvar, a s druge strane, među svim uzrastima, nažalost, konstatovani su i smrtni slučaji. Mnogo manje kod mladih, ali ipak se konstatuju. Tako da, tu će nam biti borba i prekid kontakata, što je najvažnije. Ali kada je u pitanju primarna zdravstvena zaštita, jako je bitno naglasiti da se još uvek nalazimo u sezoni respiratornih infekcija. Tamo rade lekari, zdravstvenih radnici koji su navikli da u ovom periodu godine imaju preko 100 pregleda dnevno. Školovani su za to čitav život, imaju veliko iskustvo i sigurno da znaju da prepoznaju zapalenje pluća. Ja sad ne znam u vašem poslu koji bi to bio pandam nečeg najosnovnijeg, ali znači to i te kako može da se prepozna. Iako je neko, znači ako jedan lekar kući poslao pacijenta nakon pregleda i laboratorijskih analiza, sigurno da postoji i te kako stručni razlog zbog čega je to tako. Imajući u vidu da se nalazimo u epidemiji ove zarazne bolesti, taj povećani stepen predostrožnosti za daljim kontrolama je i inače kada su u pitanju ovakve vrste bolesti i stalne kontrole. Svi koji su ikada posetili lekara znaju da je to rutinska praksa i da, slažem se sa kolegom, da će trebati vremena da to
profunkcioniše onako koliko, kako bismo mi voljeli i želeli, ali da budemo uvereni da nije bilo sigurno propuštenih slučajeva za koje se očigledno su postojali podaci da postavljaju sumnju na ovu infekciju. Znači, napominjem, prisustvo simptoma respiratorne infekcije samo po sebi nije simptomatično isključivo na COVID. Postoje i drugi simptomi i znaci koji se mogu neki pregledom otkriti, a za neki su potrebne i druge metode, ali u svakom slučaju samo respiratorni simptomi nisu po sebi indikacije. Ne, nije problem, kao što ste vi rekli, testiranje, ali postoje indikacije kada i kome. I indikacije isključivo određuje lekar. Ako je to već vaš izabrani lekar, sigurno postoji razlog zašto je izabran, treba da mu verujete i sada, kao što ste i prethodnih godina. Izvolite, kolega sa Južnih vesti. Dobar dan, Željko Veljković, Južne vesti. Samo bih voleo da potvrdimo, danas imamo, čini mi se, apsolutni maksimum broja testiranih, to je 959-oro. Imali smo pre nekoliko dana informacije o tome da je naš kapacitet zapravo 4.500. Dakle, nismo testirali više od ovoga zato što nije bilo indikacija za to. I dodatno, kada je reč o Nišu, imali smo pre nekoliko dana izjavu gradonačelnika koji je rekao da u Nišu postoji aparat koji može da obavi 1.000 testova dnevno. A imate li bilo kakve informacije o tome šta se u Nišu događa i dodatno, kada je reč o kliničkom centru Niš, posebno o urgentnom centru kliničkog centra Niš, mi tamo nismo uspeli da dobijemo informacije o broju inficiranih zdravstvenih radnika. Kažu da bi to bilo kršenje privatnosti pacijenata, iako niko nije tražio imena i prezimena. Prosto, ako imamo brojeve za Narodni front, za Dragišu Mišovića, za Ćupriju, imamo li danas bilo kakve informacije o Nišu? Hvala vam mnogo. Prvo od dvog poslednjih pitanja, kada je u pitanju tačan broj obolih, u ovom momentu nemam, za sledeći put u broj ću sve da vam saopštim. Da, kao što znamo, ima inficiranih zdravstvenih radnika koji su udaljeni sa posla, isto tako još značajniji broj koji se nalazi u kućnoj izolaciji i za koji još uvek nije došlo vreme da se testiraju. Šta je bilo sledeće pitanje vezano za ukupan kapacitet testiranja? Da, kada smo sagledali ukupan broj aparata koji imamo, to je bila procena kapaciteta na dnevnom nivou, aparat koji vi spominjete, da, i on postoji, međutim, treba da se složi da imamo i aparat i testove koji su za taj aparat i sve odgovarajuće pomoćni materijal, tako da do sada još uvek nije bio korišten isključivo zato što nisu bili zadovoljeni ovi drugi uslovi, a opet napominjem, dosadašnji kapaciteti sada koji se nalaze u funkciji su, vidite, više nego dovoljni da testiraju se svi oni koji u ovom momentu imaju indikacije, ali imamo na umu i sve te druge, ne samo u Nišu, nego i druge postojeće još uvek rezerve koje bi se mogle aktivirati ukoliko bi nam to bilo potrebno. Hvala vam. Izvolite sledeće. Molim vas da imamo po jedno pitanje. Rada Komozec, Jedinstvo. Prvi gradovi u Republici Srbiji koji su na neki način u karantini su Kosovska Mitrovica i Zvečan. Da li stanovništvo tih gradova treba da bude posebno na oprezu i da se drži socijalne distance u narednih 14 dana koliko traje inkubacija? I ako može, molim vas još jedno pitanje. Da li epidemiolozi mogu da isprate sve kontakte zaraženih i da li ćete predložiti 24-časovnu izolaciju ukoliko se nastavi ovakav rast zaraženih i smrtnih slučajeva? Hvala vam lepo. Prvo pitanje koje se odnosilo na pojedine gradove praktično koje se nalaze, vi ste nazvali to karantin, izolacija, pa ja sad ne znam koji procenat nas ovih dana putuje, ide iz grada u grad. Znači, mislim da se većina nas i ponaša kao da se već i nalazi u takvoj izolaciji, osim one koje zbog prirode svog posla moraju da posećuju određene gradove. Znači, to je, nema ni jedna zvanična odluka kao takva za bilo koji grad, međutim, sve u cilju da se smanje, da se maksimalno limitiraju
kontakti. Ja evo nešto što sam u toku jučerašnjeg dana videla pa da podelim i sa vama. Stalno govorimo da ni jedna mera, ni jedna odluka ne može da kakva god bila, da u potpunosti spreči socijalno distanciranje ukoliko svi mi ne shvatimo svoju ulogu ozbiljno. Evo na području Turske dovedene je takva vrsta mere da čak deca, znači osobe mlađe od 18 godina, ne mogu da napuštaju kuće. To je bilo u prvi moment za iznenađenje, imajući u vidu da deca imaju, znamo, najblaže kliničke forme bolesti, čak verovatno i najveći procenat asimptomatskog tog nekog kliconoštva. Međutim, to su shvatili da je najbolji način da i roditelje zadrže u kući ukoliko su im deca u kući. Znači, to su sve različite mere koje se u različitim zemljama donose, ali opet sve imaju isti cilj. Što se tiče istraživanja kontakata, to će kolega moći sada bolje da odgovori, ali tu vam je verovatno se sam po sebi odgovor nameće kako raste broj obolelih tokom nedelja. Pa ja lično doživljam da, evo, sad imamo 24-časovnu prekid kretanja i komunikacije. Nažalost, mi to ne možemo da vidimo odmah sledeći dan, nego tek za nekih 5 do 7 dana, da li to daje efekte ili ne. S druge strane, to je kratak period, da kažem, da bi se moglo zaista nešto videti. Previše ozbiljna ta mera potpunog prekida kretanja da bi tek tako lako mogla da se donese. Teoretski, ona je najpouzdanija za prekid lanca transmisije i prekid prenošenja. Međutim, da bi došao vrlo jasan predlog od struke, prvo svi članovi ovoga dela stručnog tima treba oko toga da se usaglase, to je jedna stvar. S druge strane, dakle, radi se o vrlo ozbiljnoj odluci, s druge strane treba da budemo potpuno sigurni da će ta odluka, kao što sam ja lično, na primer, prilično uveren, ne mogu kažem 100% siguran, ali dovoljno uveren, da će takva mera dovesti do naglog prekida transmisije i da će imati pozitivne rezultate. I na kraju krajeva proceniti kolika će šteta biti od svega toga. Znači, to su više stvari koje treba uzeti u obzir. Daleko bi bolje bilo da se svi ponašamo kao da je već 24-časovni prekid kretanja i da jednostavno se tako ponašamo. To podrazumeva da se samo na kratko izlazi do prodavnice, eventualno ako se mora, i ništa drugo. Na posao, od posla i nema nikakvog kretanja mimo toga. U tom slučaju možda i ne bi moralo da se dovodi ovakva mera. I to jeste suština. Još nešto, znate, pojavljuju se, posebno kroz društvene mreže se pojavljuju vrlo jasne naznake protiv bilo kakvih mera. Ja moram da kažem da je šteta, pogotovo od vrlo poznatih ličnosti, šteta koja tako nastaje je mnogo velika, daleko veća nego što možemo da pretpostavimo. To je nešto što mi je ostalo upamćeno još iz perioda pandemijskog, kada nismo imali ovakve mere, nego smo tada imali vakcinaciju. Znate, kada krene borba protiv vakcinacije, upravo u trenutku kad je to težište čitave aktivnosti, kao što je bilo u prošloj pandemiji, tako bi težište u ovoj pandemiji bila socijalno distanciranje. Svako onaj ko minira takvu aktivnost, jednostavno radi protiv narodnog zdravlja. I možda je to moj lični stav, ali teško da može da se kaže da to nije tako, ako posmatrate zemlje gde je smrtnost
preko 10%, mislim na Italiju, i znate dobro da to nije nemoguće da se desi ni u našoj zemlji. Pričati da je sve to bespotrebno i umišljeno, ne mogu više ja da, jednostavno ne mogu više da prihvatam tako nešto. To je opet moje lično mišljenje. Svejedno, vreme je da izguramo još ovih nekoliko nedelja, dve sigurno, a posle ćemo videti. Jel ne, kao što reče doktor Stevanović, nemoguće je sad reći koliko će ovo trajati. Ne treba se ni plašiti da će previše da traje. Sigurno neće da traje neke tako drastične mere previše dugo. Čim popusti, vidimo da popušta, polako će popuštati i mere, ali opet racionalno. Da niko ne misli da će odjednom da se svi puste na ulice. I drugo, promenit ćemo se mi posle ovoga. Taj strah od COVID-a će ostati i dalje. I popustit će vremenom kako bude popustio i sam virus. Vidjet ćemo kako će se on ponašati preko leta, šta će uraditi na južnoj hemisferi. To sve, nažalost, moramo tek da gledamo. Hvala našim govornicima, hvala vama kolege novinari. Ovim je preskonferencija završena.